Dobrodošli u In Voice podcast u kom sve počinje u balansu. Ja sam Željka, ovo je Vanja. Odgovaramo na neka pitanja koje su postavljali pratioci, a i neke teme malo dublje razrađujemo. Počet ćemo odmah sa pitanjem, počet ćemo se probati malo ograničiti na neko vreme da ne preteramo. Evo, uključit ću nam i ovde. Ja, džaba nama to kad mi tu ništa ne poštujemo, ali nema veze. Pravila su tu da bismo ih kršile. Ali same sebi dale pravila. Htjela sam te, Vanja, pitati, šta ti radiš kada se osjećaš iscrpljeno? Kako ti vraćaš svoju energiju? Zavisi. Zavisi kako... Najvažnije je da shvatimo koje su naše, ograničenja, koje su naše mogućnosti, da to prihvatimo. Znači, da znam kad mi je dosta. Tako. Šta je bilo pitanje? Kako kad se osjećam iscrpljeno? A zašto sam se iscrpela? To je pitanje. Da li sam ja sama sebe iscrpela? Nekim aktivnostima, mišljenjima, prevelikim očekivanjima sama od Koristiš sebe. i za analizu, dobro. Da, ili me iscrpela prosto negativna energija na poslu, neki toksični ljudi, neki sisači energije. To je pitanje. Ako dođem kući i iscrpeli su me drugi ljudi i nisam imala dovoljno resursa da se oduprem toj energiji, nego sam upijala kao sunđet. Volim da, sad možda smešno zvuči, ali ja volim odmah sve što sam nosila na sebi da bacim na pranje, znači odmah. Da se okupam, ako je moguće i kosu da perem, ali ne samo bukvalno, nego i da to onako svesno se istuširam, da sperem sa sebe. Sve te energije. Koje su, i bukvalno dok se tuširam i dok ta voda, sve odlazi onaj slivnik, sve tuđe energije, sve nije moje. Da shvatim šta tu nije moje u svemu tome što me iscrpelo, što me dovelo do svega toga. A ono što sam ja naučila tek na psihoterapiji, to je da dam sebi dozvolu da se odmaram. Ja se nikad nisam odmarala. Isto. I ti? Isto, da. Eto. Ko sebe nauči da se odmaraš? Pa yoga. Yoga, da usporim. Da. Uvek brže, jače, bolje, rasporedi, hoću da stignem to i to. A onda ako ovo prvo se pomeri za 5 minuta, onda stres, onda mi se sve pomera. Onda kako ću ovo stići, pa šta ću ja ako ne stignem, ne znam, da treniram danas ili tako. Samo sam se bildala, ali to je meni mnogo trošilo energiju. Ja sam želela da budem jača, ali sam se... Ali te je to slabilo? Ali me je slabilo. Znači ja sam imala kao neke mišiće i to možda više, ali sam ja bila bez energije, imala sam ozbiljne padove energije. Za razgovor, za druženje, za bilo šta. I onda bi se još dodatno oko tog pada energije dodatno trošila. Zašto imam pad energije? A sad ako imam pad energije, samo padnem u krevet. Da, znači, sad kao prihvatiš to. Ne mogu danas. Znači, sve što može da čeka, većina stvari mogu da čekaju. Znači, sad to jedino ako si majka malog deteta koja ima potrebe koje moraš odmah da zadovoljiš. Ali suprotno, sve drugo može da čeka i to je ono što treba da neko demistifikujemo sami u svom životu. Šta će se desiti ako nisam očupala baštu danas? Neće se ništa desiti. Htjela sam, ali nisam imala snage za to, bila sam iscrpljena. Dati sebi dozvolu da se odmoriš onda kad se osjećaš iscrpljeno, onako što se dobro, onako svesno istuširaš, ispereš sa sebe taj neki osjećaj. Da se umiriš. Da priznaš sebi da si umorna. Priznaš sebi i da kažeš sebi ok, da nisi danas sam umorna. Tako je. Znaš šta sam shvatila? Prije sam stalno dovodila sebe do tih granica izdržljivosti. Sad sam shvatila da kad jedan dan malo više zapnem i malo više radim i više se potrošim i više se umorim, da sam onda već svesna da sutradan neću moći toliko. Znači ako sam danas dala 170% sebe, znam da će sutra biti 30%. Znam da će mi sutra biti ono kao vrhunac dana da preguram dan. Da samo prođe, da proteče, da se ja promijenim. Primetila sam i ja to da kod sebe u posljednje vreme jest. Pa da, i onda negdje onako pratiš taj osjećaj, daš sebi dozvolu da je u redu, da si iscrpljena. Tačno te podsjeća da ne očekuješ od sebe previše. I da si ograničena sa mogućnostima. Da. Idemo uradiš puno, poletiš i sutra odjednom ne možeš ništa. Ograničenja tela. I to je u redu ispoštovati telo. Da.
Meni to nekad bude i okej, mada dobijem nekad ono mali anksiozni napad kad danas ono imam 3 stvari, a nisam to baš tako planirala, ali prosto se poklopi. I onda kao, jao izguraj samo to, pa sutra ćeš raditi na 30%. Ali to je neverovatno kako ovako začas to promeniš. A inače bih ono, ne znam, to su bile godine guranja na mišiće. Zato što Maja kaže naša, ostavi sebe na miru. To je najbolji savjet koji mi ikad dao. Vanja, ostavi sebe na miru. Znači, bre, oprosti sebi sve. A koliko puta sam tako odmarajući i ne postavljajući šta moram, uveče se, na primjer, desila nova energija. Hej, vidi ovo, pa ja imam sad snage ovo i uradim nešto što uopšte nisam planirala, samo zato što sam planirala taj dan ništa da ne radim, jel? Sjajno. Odjednom postala hiperproduktivna na kraju. Otvorili su se ti neki kanali, da. Da. Znači, osjetiti sebe i odmoriti kada treba. Odmoriti tijelo, odmoriti dušu, mozak koji nikako, mi kao imamo nekad te iluzije da se mi odmaramo kad scrollujemo, ne odmaram se. Znači, znam iscrpiti nekad samo to što kao gledam nešto što me preplavljuje na internetu. A sve te preplavljuje. Tam baš bio neki post kao u fazonu, kao ljudi koji ne mogu da idu na more. Sad je leto, sad svi kače neke instagramične slike sa letovanja. Neko prosto ne ide na more iz ovih ili onih razloga i kao zbog toga se loše osjeća. Jer kao pritisak je na društvenim mrežama da su to tako sve nešto izgleda sjajno i bajno. Tako da dosta i treba se odmoriti. Nije odmaranje to što scrolluješ. Odmaranje je stvarno da skroz mozak ide na off. Ili da malo odspavaš ili da odremaš ili nevažno ako već ćeš i da gledaš nešto da to bude totalna neka humoristična priča, neke one tralala. Što meni uvijek bilo gubljenje izvini vremena. Ja sam, znaš koliko sam ja mrzala svog muža kad sam bila u toj hiperproduktivnoj fazi. Mi dođemo kući, zapamti, izvini šta si kao, mi dođemo kući s posla i kao ručamo i on legne da odrema. Nikad dugo, uvek nekih pola sata do 40 minuta. Ja pored njega odskačem od zemlje. Da li je on normalan? Život ide, a mi treba da trčimo za njim. Mladi smo, nešto propuštamo, nešto gubimo. Treba da guramo, da jače radimo, a on spava. Znači, znaš koliko godina meni trebalo i 2 godine psihoterapije da ja dam sebi dozvolu da se i ja, brate mili, odmorim, da pogledam epizodu Prijatelja 2, 3, 4 popodne, a ne da on legne, a ja pišem, radim, drndam, nešto, izmišljam nove neke ideje. Tu nema kraja. Meni je to jedna, možda i najvažnija lekcija u životu. Mene je to spasilo. Mene je to učenje, balansiranje. Mi zaista treba i da radimo potrošnju, recimo na nekom fiziološkom nivou treba i da trošimo taj kiseonik, ali treba i da ga čuvamo, treba i da ga konzerviramo. Znaš kako profesionalni sportisti imaju kratak životni vijek, na primjer, i tako dalje. Znači, treba se čuvati, odmarati svakako. Nemam više padove energije. Tada sam više radila, a sada mi je uvek ok. I kad odmaram, definitivno se akumuliram, to je to. I lavovi treba nekada se povuku kao u pećinu, jel tako? I da odmaram. Pošto sam se sjetila da mi je to jedna od najvažnijih lekcija u životu, možda i najvažnija, onda taman imamo i to pitanje, da li imaš još neku najvažniju stvar u životu što si naučila? Šta je to tako važno? Meni je bilo jako važno osjetiti i reći ne, jel? U svemu tome. Povezano je malo sa tim, sebi kažeš ne, pa kao ajde nemoj previše da se umoriš, pa isto tako i drugim osobama reći ne mogu sada. Postavljanje zdravih granica je jako važno. Jako važno gde završavam ja, gde počinješ ti. Zato i kad smo se dogovarale večeras ove naše zbunjujuće poruke kao taj mali nesporazum, da li ćemo snimati danas, da li ćemo snimati sutra, zato sam ja možda više puta ponovila, ali ni ne moramo danas ako ti nije okej. Meni je skroz okej da nemaš valjani razlog, kako bi rekli naši ljudi. Znači ne moraš da imaš razlog, možeš samo da mi napišeš Vanja, ne mogu danas da snimam, ne snimam se. Nije mi dan, radi mi se nešto drugo, smara me, šta god.
Nisam za društvo. Baš zbog toga sam počela s kim god da se dogovaram da ništa ne cementiramo. Nema divno. vidimo se u subotu u 10. Divno. Nego šta misliš u subotu bi imala vremena, ali neka bude otvoreno da vidimo kako ćemo se osjećati i tako dalje. Kako će ići, da se ne bi druga osoba opteretila, da u stvari ja vidim kako će ići dan, kako će nam biti. Blagoslov ima takve osobe, tako da eto tako biram osobe, na primjer, s kojima bih voljela da se družim i za koje bih voljela da su u mom životu. Te osobe koje mi nose lakoću. Da. Šta znači tako i biraš osobe? To je jedan od kvaliteta koji biraš. Jeste. Dobro. Da su mi ljudi laki za dogovor, da su mi ljudi laki da imam neku otvorenost, poverenje, da ti kažem, Željka, ne mogu to danas, ne da mi se to danas. Čak i ako smo se dogovorili, da mi ne zameriš ako sam ti nešto otkazala. U posljednji trenutak uvijek ima taj mali deo nas, kao, ali sad sam nešto dugo planirala, pa kao mogla sam, ali ništa ne propuštam u životu, sve nam dođe, ono što treba da nam dođe i ne moramo toliko da žurimo. Sve nam dolazi dinamikom nekom kojom treba. Ne možemo ni ubrzati, ni usporiti život, koliko god mi misli da možemo da utičemo na to, tako da to mi je onako jedan od... A znaš što je isto mnogo dobro? Kad naučiš da slušaš intuiciju, a ja nisam to dugo... Kad biraš ljude. Tako, mislim kad generalno, ljude, ali sad smo na toj temi. Jeste. Da. Znači, ti sad, na primjer, tebi ono što bi rekli u narodu, stomak ti govori. S nekim treba ili ne treba. Uglavnom ne laže tvoj stomak. Uglavnom taj osjećaj unutrašnji koji imaš, ono inicijalni, kao joj, nešto mi se baš ne dopada da budem u okruženju. A nekad možda i to govori o nama. Možda me ta osoba okida zato što je nešto imam u sebi. Ali sad ne pričamo o tome, pričamo stvarno o generalno osobama koji Organizam je jedna super sila koja uradi milion proračuna koje ti uopšte ne možeš da shvatiš i doživiš i ti samo dobiješ u prvom minutu rezultat, a nemaš te informacije. I slušajući taj rezultat, često, u stvari uvek, ako to poslušaš, vreme ti sve dokazuje, sve više i više i više, kao kako sam ja to znala prvi minut. Koliko smo super. Samo da se poslušamo, sve je idealno, sve je fantastično kod nas. Samo evo je, 3. lekcija u životu, slušaj svoju intuiciju, ali tako? Vremenom samo učimo da, trebala sam sebe slušati, trebala sam sebe slušati. Znači, stvarno bih to izdvojila, znači da odmorim i slušaj svoju intuiciju i reci ne lepo kada dođe i to su meni najvažnije. To mislim da me onako spašava. Oj Bože, šta je sad ovo večernje javljanje? Dendi nema ovdje lajanja, samo da kažem. Da. Neka on je skladu sa svojom prirodom. Kako biraš ljude? Kako biraš ljude po intuiciji? To je to bilo. Pa to je bilo to, da, definitivno. Dajem sebi dozvolu da ne budem u okruženju ljudi za koje mi stomak govori da ne treba da budem u njihovom okruženju, iako se to protivi nekom društveno prihvatljivom obrascu. Ok, dosta nam je onih ljudi sa kojima uslovno moramo da budemo u interakciji zbog posla, na primjer, gdje ne možemo u potpunosti još uvek da biramo ko će ti ljudi biti, s kojima ćemo mi biti u interakciji. I zašto onda da to sebi radim i u slobodno vrijeme? Znači, dosta mi je pola dana. Ako ću imati neku neželjenu interakciju sa ljudima za kojim stomak govori ne. Tako da stvarno slušati taj unutrašnji glas bez želje da racionalno shvatimo odakle i zašto. Mi stalno sebi hoćemo na racionalnom nivou nešto da objasnimo. A često objasnimo sebi da ne moramo da slušamo onaj prvi utisak, jel? Da. Kao, da ga utišamo, znaš ovo? Misliš kao možda zbog mene nešto, znaš, pa kao ajde on je od drugarice drug, pa ajde ispoštujemo da ispoštujem dok ti ispoštuješ sve druge. Da. Ti na sebe zaboraviš u potpunosti. Tako je. Tako da sada ispoštujem sebe. Za početak. Tako da sada ništa ne moramo. Tako je. A možemo sve. A zapravo se sad stvari dešavaju. Sad kako ja ništa ne moram njega,
ni njega da ispoštujem, nikoga, kako sebi dam dozvolu. Znači da sebe čujem, da sebe poslušam, onda mi se dešavaju neverovatne stvari, povezala sam se sa neverovatnim ljudima, to je neko posljednje vreme što se ne bi moglo desiti da sam bila tamo i trošila energiju na pogrešan način. Da. Sad je nekako mnogo uzbudljivo i mnogo dobro i vodi nas na pravi način, samo da se poslušamo. Jeste. I znaš šta još, treba dati sebi dozvolu, mi sebe jako nekako ograničavamo u tom smislu, znaš kao imaš najbolju drugaricu, pa to ti ceo život, 30 godina imaš najbolju drugaricu, pa imaš ove drugare, pa ove drugare, pa ove drugare i onda ti se pojavi neka Željka u životu nova, na primjer, kao ti meni što si se pojavila. I ja sam isključivo slušajući svoj stomak rekla da je Željka osoba s kojom hoću da budem u interakciji. I eto vidi nas. Da. Dve, na primjer. Da ostavimo mogućnost za nove osobe u našem životu, koliko god mi imali godina. Ljudi to sebi udare u zabranu. Onda ti zato što te drugi ljudi gledaju kao, šta sad to Vanji neka nova drugarica, kao, otkud sad to? Da. Otkud sad njih dve zajedno? Znaš? Znaš šta, sad sam se isto setila, tako kad kažem ne i tebe ne moram, meni se samopoštovanje jako podiglo. Jako dobro utiče na mene kada ja kažem ne, tebe ne moram. To nije laka odluka nekad. To nije nekad laka odluka, nekad blokiraš na Viberu, nekog mora ići dotle. Ne bude ti lako. Zašto nismo mogli drugačije? Da. Ali poslije toga, sad se dobro osjećam, nemam taj teret. Naše zdravlje na kraju krajeva i ono da se mi osjećamo dobro kao prioritet. Evo možda za kraj teme ako nemaš ti sada Nemam. nešto da Hvala ti dodaš. puno, ovo je predivan zaključak. Eto, čestitamo.